došli u Beč i bili ste na ovoj konferenciji o Bosni, kako dalje. To je bilo u Diplomatskoj akademiji u Beču. Recite mi o čemu se razgovaramo. Prvo velike čase, oni bili domaćin organizacijski grup, Bosna akademijski savez. Oni napravili jedan zastanak u Bosnu. Dijaspora šta može da... Dolazi po Turskoj puno biznismeni, pitaju u Bosni se kako otvora se firma, poros kako je i kako ću ja ako dobijem novac, kako ću došiti u Turskoj. Sve puno pitanja ima, otvorili smo jedan fond ovo Big Ben, ako idu biznismeni tu, šta ima pitanje, sve oni pomagaju. Juče je ovo bio. Velika tema je, naša biznismeni da dolaze u Bosnu i Hercegovinu, da otvoraju firma. Ja puno zahvaljujem organizacijonu, oni napravili ovako zastanak. Ne može jedan zastanak, svaki vreme mora zastanak da radi se. I ako čuje da udaraš, svaki čekićom moraš da udaraš, ne možeš jedan put. Svaki put da udaraš, čivi da ide. I pošao je tako. Ne možemo jedan zastanakom. Moramo, najviše da radimo. Veliki čas je, bili smo ovde. Zahvaljujem ja organizacijonu i Bosanski akademijski savjezu.